A nećeš ti, kako ti bre, deči, kud si pošao? Šta je sad pobegla? Mislim da si ostavio pare i da ideš, pa moraš da se vidiš. Vidiš da ima neko i da te ne zna. Ona iz Splita tamo ne brka, vidiš? Eno vidi. Pa ne znate čoveče, došao da upozna tebe. Mislim prvo mene pa posle tebe. Ajde Bogi. Čes brko, za tobom crko joj. Stani Zdravko, pa hoću, pa kud bežiš bre? Pa što došao ako nisi hteo da te vidi ovaj narod? Naime, dragi moji, draga braći i sestre, osoba koja je najzasluženija danas što sam ovde ja sa vama, naravno i sa Milančetom i orkestrom iza sebe, to je on, gospodin Zdravko! Ajmo jedan aplauz za njega! On je organizator ovog programa. Jeli imaš bika ti ovde, naravno, jeli najbolje, jeste. Pa jeste, pa naravno, ja ti pričam u ime njega, ne mora da mi priča. Jeli, šta misliš, da li ćeš da pobediš? Pobijedit ću. Ti ili bik? Jeste dobro čuli šta sam mu rekao? Šta sam ga pitao? On ili bik? Gde će ga? Gde ti je žena, majke? A nije žena. Šta ko što prešliš, bre? Slikajte ga da bude razvod braka posle. A neće, ne brini. Nijedna nije zaplakala, pa neće ni tvoja žena kad sam ja u pitanju. Ljubite Verka i neka ti bude sa srećom. Želim ti pobedu. Prošle godine isto domaćin, kako beše se zove, Vecin, Bik je pobedio, a ove godine neka bude tvoj